Slušali ste Gorana Perića i numeru Otrov za žena. U nastavku, poštovani gledalci, imamo zaista tu čast da razgovaramo sa jednom devojčicom koja je jako, jako talentovana. Upoznali ste je kroz takmičenje Neki novi klinci, a danas ovde sa nama najavljuje novu pesmu, otkriva ekskluzivno mali deo pesme, ali i priča utiscima iz ovog takmičenja, Mija Smiljanić. Mija, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. Dobrodošla. Mija, prava si dama. Hvala. I čini mi se da već onako polako imaš sve te manire jedne prave zvezde kako i treba da... Hvala. Jel tako? Maja, ona je od samog starta, kako se pojavila u takmičenju, zaista pokazala da ima tu neverovatnu harizmu i energiju, što je danas jako važno. Nismo se dugo družile ovde u magazinu. Tako je. Koliko su se stvari promenile kod tebe? Evo, pripremaš novu pesmu, to je nešto što je najznačajnije za tebe pa, sada. Od takmičenja nije mi se dosta toga promenilo. Tačnije, mislim da čak i ja nisam dozvolila da mi se mnogo toga promeni. Imam iste prijatelje. Čak i nekako zanimljivo je to što me samo na ulici, eto, dosta ljudi prepozna. I šta ti hvale, kažu svi ti ljudi koji te prepoznaju? Svi hvale kako, i svi jedva čekaju, rekli su da jedva čekaju moj nastup, sledeći nastup, jer uvek žele da vide kako će moja porodica mene na novi način podržati. Jer nekako svi kažu da i preko televizora pružaju neku pozitivnu energiju. Ko? Tvoja porodica, tvoja podrška? Tako je, da. Jel vi to sve negde zajedno osmišljavate kako da se predstavite i kako da zajedno pošaljete to? Lepu porodičnu poruku. Pa moja porodica obično mi pre nastupa govori da, naravno, da budem opuštena, ali to što se dešava iza scene, oni su takvi stalno i oni ne podržavaju samo mene, već svu tamo decu i nekako često nekako ohrabruju i roditelje od ostale dece koje se takmiče, jer oni isto imaju tu neku pozitivnu tremu, ali meni oni su veoma prijatni prema meni zato što nekako veoma me opuste pred nastup i eto, daju mi tu neku dozu. Taj vetar u leđa da ti izneseš to na nepravi način. Kada govorimo između ostalog i o tvoje sestri, prošle godine ste se zajedno takmičile, ti si došla do finala, ona nažalost nije. Koje savete daješ sada za ovu sezonu? Pa, dajem joj dosta saveta. Ona je već bila, takmičila se, tako da i ona je većinom prošla kroz sve to. Ali i dalje tu postoje spremanja zajedno, vežbanje zajedno i tako. Znači ima iskustvo, ali je ti negde to malo potpomažeš. Da, da. Je li bila razočarana, s obzirom da si ti prošla, ona ne? Pa, za to polufinale ona je veoma bila srećna zato što sam ja prošla i što je neko iz porodice prošao, zato što ne samo nas dve, već i naša sestra od Ujaka takmiči u show programu Neki novi klinci, tačnije takmičila se. Pa mi se svi porodično. Tako je, i ušla je u finale, isto Ivona. Ovim putem je pozdravljam i naravno nas tri smo nekako svo vreme tamo bile zajedno, tako da smo zajedno se spremale i vežbale. Jel planirate da imate vas tri neki zajednički nastup, neku zajedničku pesmu ili da napravite možda neku teenage grupu, zašto da ne? Pa zašto da ne, bih cijela moja porodica se bavi muzikom i voli muziku, tako da mislim da bi to bilo baš lepo. Pa volela bih, da, razmišljala sam da se prijavim za Zvezde Granda i da to nekako unapredim to svoje pevanje. Naravno, razmišljala sam i da se prijavim za neko međunarodno takmičenje van granica Srbije, ali o tom potom. Koliko ti sada imaš godina? Imam 13 godina, uskoro punim 14. Pa dobro, s obzirom da su neke, pa eto, Milica Todorović je pobedila. Godina, da, da. 15 godina. Tako da, eto, vidiš, još malo i pravo vreme je da se pokažeš u pravom svetlu i na velikoj bini u Zvezdama Granda. Pošto si spomenula svoje pevanje i kako želiš još malo da ga unaprediš, ja mislim da tvoje pevanje po nekom mom mišljenju zaista zvuči odlično. Pa sada da prosudimo još jednom i publika pored malih ekrana da poslušamo neku tvoju pesmu, odnosno neku pesmu u tvom izvođenju. Hoćeš nam otpevaš nešto? Naravno. Može li refren pesme Mahovina? Može sve, naravno. Ako odeš mi sad, neka nestane sve, sutra jutro mi neće biti pametnije. Bolje pogazi reč koja boli do dna, sad za srce se hvata ta bol. Ko mahovina.
Bravo. Kakva emocija, čoveče, da. Baš ti nas raznežila. Jesi. Šta ti voliš da slušaš privatno? Pa najviše volim da slušam pop muziku. Međutim, sa svojim profesorima sam krenula da pevam i stranu muziku. Tako da izgleda mi to baš onako lepo leži. A sviraš neki instrument? Da. Završila sam nižu muzičku i sviram violinu. Međutim, nisam htjela da zapostavim violinu. Tako da sa svojim profesorima u školi pevanja sviram violinu i radim obrade pop, ovako modernije neke muzike, što meni zaista prija. I shvatila sam da mnogo više vežbam i mnogo više lakše savlađujem neke pesme, jer su mi onako poznate i ovako. Je li vi to radite, mislim, kad kažem vi, tinejdžeri, je li ti se dešava da kačeš to po YouTube-u, pa po društvenim mrežama, pa skupiš komentare? Pa da, naravno, po društvenim mrežama i želim nekako da i drugi to vide. Su ti važni ti pregledi? Pa nisu mi toliko važni pregledi, ali mislim, ono, naravno da bih voljela da neko vidi da ja znam i da sviram, jako lepo sviram. Tako da, eto, u srednjoj muzičkoj školi se obično rade ili etno ili klasična muzika gde se ja iskreno ne pronalazim, tako da sam počela da radim. A tako i u nižoj, tako muzičkoj, uglavnom klasična muzika. Da, da, ja sam završila i sad želela sam eto da radim nešto novo. Nešto što se tebi sviđa i što tebi odgovara. Šta tvoji vršnjaci najviše vole i koje su to pesme koje vas, pa žargonski rečeno, pogađaju? Jeste svi zaljubljeni u Justina Biebera? Nismo, baš svi. Nismo, pa sve zavisi, sve zavisi. Kako ko sluša i mislim da nekako i porodice doprinose, kako i porodice neke slušaju muziku i kako gledaju na taj muzički svijet. Jel utiču tvoji roditelji na tvoj muzički ukus? Ili ga ti sama već formiraš? Tako je, oni se sasvim slažu i sa folk, i sa pop, i sa rock muzikom. Zanimljivo je to što ja, na primjer, volim jako da pevam pop muziku. Moja sestra Maša peva folk muziku, a naša sestra Ivona peva rock muziku. A mama šta peva? Pa ne znam, ona najviše voli da peva folk muziku i to je onako najviše. Znači mama je naša, grandovka. Tako je, tako je. Mama nam je ovdje iza kamera i mama se odlično provodi koliko imamo priliku i da vidimo. Ko ti je najveća podrška? Je li to mama, sestra, tata? Ne, cijela porodica je uvek na okupu i ne prođe nedelja da se mi ne čujemo i da zajedno provedemo neko vreme. Se dešava da se nekad mama naljuti na tebe? Pa, znate kako? Je li stroga tvoja mama? Pa onako, sve zavisi. Kako kome? S obzirom da izgleda kao tvoja starija sestra, to sada gledalci ne mogu da vide. I onda obično mlade mame izgledaju onako bezopasno, u stvari znaju da budu stroga. Pa nije znao nekad da bude stroga, ali u poslednje vreme je baš onako blaga prema meni. Ja sam sad trenutno 8. razred, tako da me nekako savjetuje jer treba da upišem srednju školu. Šta bi voljela da upišeš? Pa najviše bih voljela da upišem školu za negu lepote, za scenskog maskera, jer ja sam po prirodi veoma kreativna i želim uvijek da taj neki moj trud i rad... I esteta po prirodi, je li tako? Molim? Esteta po prirodi. Tako je. I želim uvijek da moj neki rad i trud ima neki proizvod. A šta bih voljela da budeš kad porasteš? Pa želim da... i violinu. Si nisi uvredila što te pitala kad porasteš, kad si ti već odrasla, devojka. Znam ja na što ja mislim. Znaš da se deca odmah uvrede, da. Koja sam već velika. Pa ne, najviše bih voljela da violinu i instrument da spojim sa svojim pevanjem, tako da to bi mi bilo... Bi ti voljela da budeš pevačica? Pa... Ili možda profesor muzike, profesor muzičkog u školi. Ja trenutno mislim da za moje godine je prerano da radim negde ili to. Da, nisam ni to mislila. Nećemo još da te zaposlimo. Trenutno me ovako jako zanima, kako se zove, to sklapanje, Maša svira klavir, tako da nazve to zajedno uvek u kombinom i to jako lepo zvuči. Znači vi imate rock, folk, pop varijantu. Da. I onda vi hoćete nešto da napravite što je totalno moderno, komercijalno. Što bi odgovaralo svim muzičkim žanrovima, da nekako svakog zadovolji po pitanju muzike. A taj scenski nastup, pa ta lepa garderoba, pa ti maniri, ko te uči tome? Si ti tako rođena ili prosto imaš svoju mamu kao uzora ili nekog drugog? Pa, na primjer, moja baka je krojačica, ona obično tako smišlja. Tačnije, ja i mama smišljamo i kombinujemo te... A ona šije. Tako je, ona je tu da... Realizuje. Tako je, da ne realizuje tu našu zamisla.
zamisao, a po pitanju ponašanja, mislim, ono, tako sam vaspitana i svi u mojoj porodici su tako vaspitani da budemo kulturni. Vi ste jedan zaista pravi tim, porodični tim i onda... Pa može se reći, da, može. Na šta je još ostalo da uradite, da smislite naziv? Kako će da se zove ta grupa ili taj projekat? Da, da, da. To je sledeće. Taj tim, u stvari, da. Taj tim, tako je. Lepo, divno. Mija, hvala ti mnogo što si bila danas naša gošća. Hvala vam. Reći ćeš nam za kraj, spremaš pesmu, je li tako? To još nismo spomenule. Tako je. Pesma se zove Put. Muziku i tekst ove pesme radila je Ana Maglica, aranžman je radio Filip Trajanovski, produkciju je radio Milan Rakić, inače Zvezda Granda. I sve je to snimano u studiju Aleka Aleksova, prateće vokale radila Ivana Selakov. Tako da ovim putem... Ovo to će biti ozbiljna jedna pesma, to neće biti samo za decu. Ovo je jedna, u stvari, veoma motivaciona pesma koja poručuje svima da ne odustaju od svojih snova, da se bore. Ajde malo nam kaži nešto, neki stih. Pa ja bih voljela da to ostavim za kasnije. Ako vam sad otpevam, to neće biti potpuno... Makar jednu... Za par dana izlazi pesma. Makar jednu rečenicu, recimo, iz... Pa, upečatljiva rečenica, Vera i Nada su moj dom. Vera i Nada su moj dom. Divno, lepo, divna poruka. Za nekoliko dana onda očekujemo tu pesmu. Će biti i spot možda? Pa, ja se nadam, vidjet ćemo još za to. I inače bih voljela, jako mi je prijatno sa vama, tako da bih najviše voljela da promociju svoje pesme održim baš ovde, tako da se nadam sledećem nastupu. Ova Grandova scena je, mislim, odlična, adekvatna zamena dok ne snimiš spot, pa ćemo onda lepo to da promoviš. Da, može. I onda da kačemo po tim društvenim mrežama da te vide malo u školi. Da, da, da. Hvala mnogo, Mija, što si bila danas naša gošća. Uvijek si dobrodošla i uskoro družimo se ponovo u magazinu i promovišemo tvoju pesmu. Pozdravi sve drugare i simpatiju ako je imaš, to te nismo pitali. Sljedeći put ćemo te pitati, ali imaš simpatiju. Tako da se spremi. Sada se posjećamo tvog nastupa u emisiji Neki novi klinci. Tukla ljubav ti produži sve po zasluzi. Ženu i po malo bilo ti. Nemoj da me zoveš, nedostupna bit ću. Idem tamo gde se briše pamćenje. S tobom više nikad, brža nego ikad. S prvim koji priđe, precrtat ću te. Dobro došao među bivše, tu na mapi srca mog. Nisi više što me preklinje. Jer ko će piljan kući vozit, ma popi da...